Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo o predstojećim predsjedničkim, parlamentarnim i lokalnim izborima u Srbiji koji nas očekuju 3. aprila. Moja gošća večeras, kandidat za narodnog poslanika i član predsjedništva Srpske napredne stranke, Jelena Žarić-Kovačević. Dobroveče, dobro mi došla. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, ja bih odmah da razgovaramo kako će Srbija da izgleda ukoliko vaša stranka dakle, dobije izbore, ukoliko predsjednik Vučić bude ponovo izabran za predsjednika Srbije. S obzirom na to da se nalazimo u ovoj post-covid, da kažemo, ovoj situaciji trenutno, pa imamo i sukobe koji se dešavaju trenutno na relaciji Rusija-Ukrajina. Dakle, sve to koliko će uticati nakon izbora, kažem, bez obzira na pobedu, na život građana, a s obzirom na to da vi imate planove ove velike, pa da li će to ometati u kolikoj meri? Da, svakako. Vi vidite i sami da smo mi vodili kampanju i vodit ćemo kampanju evo još nekih nedelju dana, možda do izborne tišine, pošto je to Srpska napredna stranka uvek poštovala, poštovaći i ovog puta kako je poštovala i prethodnih godina. Mi smo vodili kampanju koju smo sveli na to da govorimo o rezultatima rada. O rezultatima rada Aleksandra Vučića i rezultatima rada Srpske napredne stranke. Mi smo se skoncentrisali na ono što smo uradili, na projekte koje smo započeli, koje ćemo završiti, naravno, na neke projekte koje ćemo tek započeti u budućnosti. Tako da ja posle 3. aprila Srbiju vidim kao zemlju koja nastavlja da se razvija, naravno sa Aleksandrom Vučićem i Srpskom naprednom strankom na čelu. Sve ono što se dešavalo u prethodnom periodu, imali smo COVID, situaciju sa COVID-om, kao što ste i sami rekli, imali smo, sada imamo situaciju između Rusije i Ukrajine. Sve su to stvari koje negde poremete zemlje i u Evropi i u svetu, pa nije nelogično da se ljudi osjećaju zabrinuto i da se pitaju da li će možda neke krize biti kod nas. U svakom slučaju, ono na čemu mi radimo jesu mir i stabilnost. Srbija je jedna samostalna zemlja, jaka zemlja, sama donosi svoje odluke za razliku od nekog perioda do 2012. godine i mi ćemo raditi, naravno Aleksandar Vučić je prvi u tome koji će raditi na tome da u Srbiji vladaju mir i stabilnost i da se, kao što se za vreme koronavirusa nije osetila kriza, maksimalno ublaži posledice bilo koje krize koje će nas pogoditi. Pretpostavljam da znate da su građani malo zabrinuti oko toga da li će biti dovoljno hrane, da li će biti energenata. Da, čuli smo i Aleksandra Vučića pre nekoliko dana u različitim emisijama kada je gostovao i kada je izjavio da su robne rezerve na zadovoljavajućem nivou, govorio je o nafti, govorio je o gasu, svega imamo dovoljno i razloga za zabrinutost možda ima na globalnom nivou, ako tako gledamo, ali razloga za zabrinutost u Srbiji konkretno u ovom trenutku zaista nema. Aleksandar Vučić je rekao da je on siguran u pobedu i da neće biti krađe na izborima i da će se on povući kada on bude osjetio da je to trenutak. E sada, da li on možda najavljuje nešto ili je to... Pa što se tiče pobede, mogu da kažem da sam i ja sigurna u pobedu i da Srpska napredna stranka svakako neće sprovoditi nikakvu krađu na izborima, niti će se pripadnici Srpske napredne stranke nedolično ponašati na biračkim mestima. Mi vrlo dobro znamo šta znači izborna volja građana, zato što smo izbornu volju građana već evo od 2012. godine pa do dan danas poštovali svaki put kada su bili izbori, bez obzira na to da li se radi o predsjedničkim, parlamentarnim ili lokalnim izborima. U to sam sigurna što se tiče nas iz Srpske napredne stranke. A o povlačenju Aleksandra Vučića, da budem iskrena, ja ne bih voljela da govorim, zato što je on moj politički lider koga ja ne bih voljela da vidim da nije ni na čelu Srpske napredne stranke, ni na čelu Republike Srbije. Zato što se to malo tumači onako na razne načine u javnosti, zato vas pitam. Da, to se tumači drugačije. Da li to nešto znači? Međutim, u javnosti, znate kako, u javnosti sada, naročito u ovoj predizbornoj kampanji, se na različite načine tumače različite stvari. Uglavnom možemo da vidimo da iz opozicije dolaze neki negativni komentari i neki onako neprijatni tonovi da ublažim ono što želim da kažem, koji se naravno odnose na Aleksandra Vučića i koji su ponovo upereni na Aleksandra Vučića i na njegovog brata Andreja, na njegovu porodicu, na njegovu decu, što apsolutno nije način da se vodi jedna izborna kampanja. Baš zbog toga smo mi odlučili da vodimo pozitivnu kampanju, a
negativnom kampanjom, ako ljudi misle da time treba da se hvale, onda mnogo greše i onda nisu spremni na politički život. Kada govorimo o Beogradu, evo predsednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas je izjavio najnovije izjava da će on dobiti Beograd i da on sigurno vodi. Beograd jeste uvek, da kažemo, negde nešto što se preslika i na drugu situaciju u Srbiji. Ostalo, da kažem, pa evo, da li ima bojazni prosto za vas kada je reč o podršci građana u Beogradu? Što se tiče bojazni ne postoji, ali što se tiče Dragana Đilasa, verujem da je to rekao i verujem, odnosno ispratila sam da je rekao, ali verujem da je rekao da želi da preuzme Beograd, zato što vrlo dobro zna kakvi su njegovi lični benefiti bili od toga što je vodio Beograd. Mi već nekoliko godina unazad prosto imamo priliku u parlamentu da pričamo i da pitamo i da postavljamo pitanja i državnim organima i medijima i svima sa kojima smo razgovarali i od kojih smo čuli kakve su se sve afere dešavale u Beogradu dok je Dragan Đilas bio gradonačelnik i šta se dešavalo, šta se desilo na kraju sa ljudima koji su bili njegovi najbliži saradnici, a koji su hapšeni i procesuirani upravo zbog afera koju su pogodila Beograd. Verujem da bi Dragan Đilas voleo da se veže za tu beogradsku fotelju, da je tako nazovemo, i mislim da bi Beograd ponovo doveo u situaciju da ostane dužan mnogim ljudima, naročito porodiljama koje su posle tužila grad Beograd za neka sredstva koja im je on ostao dužan. Znači, to sam navela kao jedan katastrofalan primer jako lošeg ophođenja upravo njega kada je bio gradonačelnik Beograda i njegovih kolega, najbližih saradnika prema građanima Beograda. I da li će se pozabaviti Srpska napredna stranka slučajem Dragan Đilas nakon ovih izbora, jer već dugo traje čitava ta priča o njegovim malverzacijama? Mi ćemo se pozabaviti u svakom slučaju u političkoj borbi, odnosno u predizbornoj kampanji, u smislu da ćemo dobiti više glasova nego Stranka Slobode i pravde. A tim aferama i malverzacijama će se pozabaviti državni organi. U ovom trenutku Srpska napredna stranka ima 50% podrške građana. Sad, kakva je situacija u Beogradu? Da li imate te podatke i uopšte šta mislite o tim procentima? Da li to obećava? Mislim da da. Zato što smo mi konstantno na terenu. Mi tako radimo kampanju. Srpska napredna stranka je i u proteklih godina pokazala da je ozbiljna politička organizacija koja je, kada je reč o izbornoj kampanji, ali ne samo kada je reč o izbornoj kampanji, ali kada je reč o izbornoj kampanji naročito, sa svim svojim članovima i funkcionerima, koji su naravno i državni funkcioneri, svakodnevno na terenu. Na terenu je zadovoljstvo dobro, zadovoljavajući su odgovori građana sa kojima razgovaramo o tome da li će dati podršku Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Ljudi dobro reaguju i ljudi su u startu pokazali... Da, šta kažu građani? Eto, to je uvek zanimljivo čuti. Da, ljudi su u startu pokazali da veruju Srpskoj naprednoj stranci i da žele da daju podršku prvo u prvom trenutku kada smo prikupljali potpise. Vi znate da smo mi u rekordno kratkom vremenu prikupili više od 85.000 potpisa za parlamentarnu listu i više od 190.000 potpisa za naše kandidata za predsednika Republike, dakle za Aleksandra Vučića, i to nam negde odmah na početku govori da ljudi dobro reaguju na Srpsku naprednu stranku, na politiku koju sprovodi Aleksandar Vučić, što je svakako, za razliku od perioda do 2012. godine, politika razvoja. Politika razvoja se odnosi ne samo na Republiku, već se odnosi i na grad Beograd, tako da Beograđani izuzetno dobro reaguju na pomen Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. Evo sad je dal trenutak da pomenemo prosto od 2012. na ovamo, na šta ste vi ovako najviše ponosni, ako možemo da izdvojimo, bilo je to dosta stvari naravno koje su urađene, ali šta je onako najznačajnije i u kakvom će se duhu nastaviti dalje? Pa mislim da je najznačajnije, i to dosta ističu ljudi sa juga Srbije, odakle ja dolazim, sa juga i jugoistoka Srbije, to je taj ravnomerni regionalni razvoj. Pre nekoliko godina lično Aleksandar Vučić je obećao da će tog ravnomernog regionalnog razvoja biti. Znate, kada se nalazite, kada živite u gradu koji je potpuno ostao opustošen što se tiče fabrika, kada su fabrike zatvarane, ljudi gubili radna mesta i jednostavno nisu znali da li će biti sredstava da imaju plate i penzije, onda uvek nekako postoji bojazan da li će se tako nešto ponovo desiti ili da li će tako nešto neko moći da ispravi. Desilo se da je Aleksandar Vučić obećao ravnomerni regionalni razvoj, da je ispravio sve greške svih prethodnih režima koji su bili na vlasti pre njega.
i da je ono što je obećao i učinio. Dakle, samo u Nišu on je otvorio 7 ili 8 fabrika. Otvoren je naučno-tehnološki park koji poseban značaj ima za mlade ljude, kako bi Niš postao regionalni centar kome će gravitirati mladi ljudi, gde će moći da se zaposle i da ostanu i na jugu Srbije i na kraju krajeva u Srbiji. Tako da je to nešto iz razgovora sa građanima na što oni stavljaju akcenat, jer se vidi razvoj svih manjih mesta. Dakle, ne vidi se razvoj samo Beograda, Novog Sada, Niša ili nekih većih gradova. Naročito se govori i o programu Srbija 2025, koji podrazumeva da će do najudaljenijeg mesta, odnosno do poslednje kuće u nekom selu doći vodovodna i kanalizaciona mreža. Mi u Srbiji imamo mnogo ruralnih područja. Svaka opština ima mnogo ruralnih područja. Samo opština Crveni Krst, sa koje ja dolazim, ima 23 sela. I tim ljudima mnogo znači program Srbija 2025, jer bi na taj način bio bolji njihov životni standard, bolje bi živeli, kvalitetnije bi živeli i bilo bi rešeno mnogo komunalnih problema. To je ono o čemu mi pričamo na terenu. Dakle, mi na terenu pričamo o konkretnim stvarima. Ako smo otišli na teren da pričamo sa ljudima, mi sa njima pričamo o konkretnim stvarima. Oni nam iznose probleme, ali nam iznose i neke ideje, predloge za rešavanje tih problema u samoj konkretnoj lokalnoj zajednici u kojoj se nalazimo. Što nedostaje vašim sugrađanima u Nišu, kada govorimo o Nišu? Šta im ovako najviše nedostaje? To je program Srbija 2025, čija realizacija se baš onako željno očekuje, zato što će zaista vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Mnogo sela ima problema. Znači, to će biti rešeno sada, tako nakon izbora? Da, to bi sad trebalo da bude rešeno od 2025. 2026. godine. Naravno, postoji određeni program po kome će se raditi. Dakle, neće se raditi, na primjer, sada se radi samo Niš, već će se raditi različiti delovi Srbije. Tako da možda različiti delovi gradova budu rađeni u različitim vremenskim periodima. Ali ono što je bitno, to je da je predviđeno da se izgradi vodovodna i kanalizaciona mreža. I ono što je, mislim, takođe bitno, jeste upravo da je taj odnos između lokalne samouprave i Republike jako dobar. Nekada je to znalo da škripi. Nekada lokalna samouprava nije znala koje su njene obaveze. Prebacivane su nadležnosti prosto s jedne na drugu i onda se stvara taj začaran krug. Tako je, nadležnosti s jedne na drugu i onda se stvara taj začaran krug. Ti postupci traju dugo, a sada smo videli jako dobru saradnju između mnogih lokalnih samouprava i Vlade Republike Srbije, koja je zaista stala iza svakog projekta kako bi se projekti onako kako je planirano i realizovali. Kako vam Vojvodina izgleda danas? Pošto ona jeste isto bila devastirana ovako jedno područje. Jeste, Vojvodina izgleda potpuno drugačije. Potpuno drugačije izgleda cela naša zemlja. Znate, mi sad, ovi narodni poslanici i kandidati za narodne poslanike, obilazimo čitavu Srbiju i sad možemo da vidimo u stvari šta smo i koliko izgradili. Sad kad se krećemo autoputevima, nama je prosto drugačiji odnos kad dođemo u emisiju i kažemo izgradili smo 1000 km autoputeva i puteva, onda nekako u glavi imate gde ste prošli, šta ste videli, investicije, privlačenje direktnih stranih investicija. Naravno da će i posle izbora Srbija nastaviti da ide tim putem. Mi smo nekoliko godina unazad bili prvi od zemalja Evrope u privlačenju direktnih stranih investicija. Nama je to potrebno. To za naše građane znače nova radna mesta. Nova radna mesta znače bolji životni standard. U svakom slučaju, ekonomija i privreda su sada na takvom nivou. Zemlja je finansijski stabilna, tako da možemo da stranim investitorima i domaćim, naravno, ali stranim investitorima koji traže posebne uslove, jer naravno investiraju u tuđoj zemlji, da im pružimo određenu sigurnost kako bi naši ljudi imali bolji životni standard. Ono što je važno je da je nezaposlenost 2012. u Srbiji bila 25. 26. Ili 26%, evo u ovom trenutku je 9. U ovom trenutku je 9. Mi smo se trudili da nezaposlenost bude jednocifrena i došli smo do toga da sada možemo da kažemo da je nezaposlenost na istorijskom minimumu. Dakle, sa 26% 2012. godine na 9% 2022. godine je jako veliki napredak. Jako veliki napredak. Isto kao što, recimo, postoje planovi da prosečna plata do 2026. 27. godine bude 1000 evra, da prosečna penzija bude 500 evra. O tome pre 2012. godine nismo mogli da razmišljamo. Jer 2012. godine, kada je Srpska napredna stranka preuzela vlast i preuzela odgovornost, zbog toga što su ljudi dali legitimitet Srpskoj naprednoj stranci da sada vodi državu, mi smo došli i zatekli jedan devastiran budžet
jednu situaciju koja nije mogla da garantuje našim građanima ni da će im biti isplaćene plate i penzije, a nismo mogli naravno da govorimo tek o povećanju plate i penzija. Sada smo u ovoj krizi kada je koronavirus bio aktuelan, mogli da onoliko puta povećavamo plate najpre medicinskim radnicima i nemedicinskom osoblju koji su radili u COVID sistemima, onda uopšte medicinskim radnicima, vojsci, policiji, mogli smo da radimo na povećanju penzija, što znači da smo mi imali jedan domaćinski odnos prema republičkom budžetu. Mi ga nismo pustošili, mi smo stvarali dobre temelje da možemo našim građanima da pružimo veće plate i veće penzije. Pa i dva paketa pomoći mladima jeste jedna poruka mladim ljudima da dakle, ostanu u Srbiji ili da se vrate ako su van, zato što i naučno-tehnološki parkovi jesu jedan dobar projekat koji im omogućava da oni pronađu sebe. Tako je, te mere jednokratnih davanja, dakle dva puta po 100 evra za sve građane koji su starosti od 16 do 29 godina, je zapravo samo jedan pokazatelj da država misli na mlade ljude. Ne znači to ako smo mi dali nekom mladom čoveku dva puta po 100 evra. Naravno, to neće rešiti njihove životne probleme, ali je dobra poruka. Ali je poruka da država misli na mlade ljude. Poruka je da se ti mladi ljudi zainteresuju na koji sve način država njima može da pomogne. Dakle, država je sada postavila jedan sistem. Prvo je postavila obrazovni sistem. Dakle, mladi ljudi sad mogu da biraju da li će ići na dualno obrazovanje, da li će ići na neko visokoškolsko obrazovanje, na koji način će se školovati, kako bi mogli sebi da pronađu radno mesto. Upravo otvaranje tih naučno-tehnoloških parkova koje ste pomenuli širom Srbije je pružilo mogućnosti mladim ljudima koji bi možda želili da se bave naučno-istraživačkim radom, ali mislim do 2012. godine mi nismo pričali o platama, kamoli o naučno-istraživačkom radu. Nismo mogli da govorimo o nekim oblastima. Mladi ljudi nisu imali tu sigurnost koju sada imaju. I mladi ljudi koji žele da se bave naučno-istraživačkim radom mogu da se zaposle. U ovom trenutku naučno-tehnološki park zapošljava 600 ljudi. Oni će se povezati sa privredom. Privredi su potrebni stručnjaci u određenoj oblasti. Mladi ljudi koji su se za to školovali moći će da pronađu radna mesta upravo u toj privredi. Naša privreda će se razvijati. I to nisu bajke. Znate, to sad lepo zvuči kad čujete od mene i kad ja to tako pričam, pa to je sve lepo, pa to je divno, ali da li je to moguće sprovesti u praksi? Naravno da je moguće. Ljudi su mislili, naročito iz nekih opozicionih redova, da je nemoguće izgraditi toliko kilometara autoputeva, pa mi u ovom trenutku možemo da kažemo da se u Srbiji gradi 10 autoputeva istovremeno. Dakle, vi nemate u ovom trenutku ni jednu evropsku zemlju za koju možete da kažete da gradi 10 autoputeva istovremeno. E, istu takvu želju i isti takav cilj imamo i za mlade ljude i nisu, kažem, samo to ta jednokratna novčana davanja, tu su i mnoge druge mere za razvoj demografije ili za populacionu politiku koje će pomoći mladim ljudima da stvore porodice i da ostanu u Srbiji sa svojim porodicama i prijateljima da zajedno gradimo Srbiju. Evo, kad ste pomenuli 10 autoputova koji se radi istovremeno, tu je i pruga Beograd-Novi Sad, to je ovako prilično iznenadilo. Sve, mnogi nisu verovali u to. Jeste iznenadilo, mnogi nisu verovali, da budem iskrena, jedva čekam da odem. Za pola sata, je li tako? Da, za pola sata. To stvarno nevjerojatno zvuči. 135 kliničkih centara, to je isto jako bitno, mislim, pomenuti, pogotovo u ovoj situaciji u kojoj se zemlja našla posljednje dve godine. I sad ono što mi zanima, koji su dalje planovi, ovako nekih kapitalnih investicija, šta se planira nakon izbora? Pa mi smo imali mnoge projekte koje smo započeli i završili, kao što je izgradnja tih kliničkih centara. Vi znate da smo za 6 meseci podigli 3 COVID bolnice. Naravno, te COVID bolnice će ostati i pružat će drugim pacijentima zdravstvenu zaštitu koja je njima potrebna, naravno, posle koronavirusa. Ali ono što ćemo mi svakako se truditi da uradimo jeste da nastavimo sa kapitalnim projektima, sa infrastrukturnim projektima, da nastavimo sa privlačenjem direktnih stranih investicija, da nastavimo sa stimulisanjem domaćih investitora da se razvijaju u Srbiji i da zapošljavaju i mlade ljude i da zapošljavaju uopšte građane Srbije, zato što je naša negde težnja bolji životni standard.
Naravno, one parole koje mi koristimo u kampanji, da zajedno možemo sve i dela govore, mi želimo da sa time nastavimo. Želimo da Srbiju vodimo putem razvoja, tako da možda i na sledećim izborima možemo da kažemo da za evo protekle 2-3 godine, koliko 4, koliko je prošlo od prethodnih izbora, možemo da kažemo da dela govore i da zajedno možemo sve. Apsolutno, mislim, ako nastavimo da slušamo građane, kao što smo ih slušali do sada, i ako dobijemo od njih podršku i legitimitet da dalje vodimo državu, mislim da bez obzira na sve neke krize ili neke stvari koje će se desiti, a da nisu predviđene, da će Srbija i dalje ići krupnim koracima napred. Žene će i dalje biti na ključnim pozicijama. Evo i nosilac liste za parlamentarne izbore jeste dr. Danica Grujičić, što je ovako isto mnogi iznenadilo, nisu očekivali. Mnogi iznenadilo, ali ja samo mogu da kažem da kad sam je upoznala, da sam i pre toga bila ponosna što sam na listi Aleksandra Vučić Zajedno možemo sve, ali Danica Grujičić ima takvu jednu energiju. Ona je bila kod nas u Nišu i zajedno smo bile govornici na jednoj tribini i to je takva energija koju vam ja ne mogu opisati. I nekako su žene po tome i prepoznatljive po toj energiji. Šta se sprema u tom smislu? Da li će biti neki podsticaj novih za osnaživanje žena? Biće sigurno. Srpska napredna stranka za uključivanje u politiku i ostalo. Da, Srpska napredna stranka je uvek, kao što je pružala priliku mladim ljudima da se angažuju stranački, ali i da možda preko Akademije mladih lidera ili na neki drugi način učestvuju u političkom životu, naravno sprovodeći politiku Srpske napredne stranke. U istom smislu možemo da govorimo i o ženama. Vi znate da smo mi ranije govorili o kvotama, da li će biti 40% žena na listama i tako dalje. I te kvote jesu dobre po mom mišljenju, ali Srpskoj naprednoj stranci te kvote nikada nisu bile potrebne da bi Srpska napredna stranka angažovala žene u političkom životu. Da li će se žene opredeliti za neka da budu na nekim odgovornijim mestima, na mestima gde se donose važne odluke, da li će se opredeliti da budu kandidati za narodne poslanike ili za odbornike, ili će se opredeliti da prosto svoje mesto nađu kroz neko stranačko delovanje. To je sada na ženama, ali naravno da im Srpska napredna stranka pruža mogućnost. I zapošljavanje, ono što je najbitnije, žene koje nemaju posao, dakle imaće priliku kroz ove investicije, dakle, pretpostavljam da se i to pronađe. Marinika Tepić, nosilac liste za Ujedinjeni za pobedu, je rekla da će ta stranka imati 23.000 kontrolora, moram i to da vas pitam. Da li to za vas uopšte brine i Srpske napredne stranke? Kakva je to poruka u stvari? I oni, koliko znam, neće da gostuju na televiziji Pink, oni gostuju samo na Radio televiziji Srbije, što isto ovako interesantno. Oni su dosta kontradiktorni u svojim izjavama. Dakle, prvo se bore za slobodu medija, onda ne žele da gostuju, onda se i dalje bore za slobodu medija koja navodno ne postoji u Srbiji. Onda ne žele da se suočavaju ni sa kim iz Srpske napredne stranke, jer za nas kažu da smo, ne znam, naučili na pamet, da stalno pričamo o nekim rezultatima. Meni je potpuno jasno da oni nemaju o kojim rezultatima da pričaju. Mislim, Marinika Tepić je bila narodni poslanik u prošlom mandatu i ona je pokazala šta za nju znači izborna volja građana. Dakle, ti građani koji su glasali za bilo koju od partije u kojoj se nalazila Marinika Tepić, verujem da ni ona sad ne bi znala da nabroji sve partije u kojima je bila, su ipak glasali za tu političku opciju. I ono što je bio njen zadatak jeste da bude u Skupštini da radi svoj posao, a ne da reši da bojkotuje i da reši da sa drugim nekim svojim kolegama i koleginicama, narodnim poslanicima, srozava ugled Narodne skupštine na taj način što će se nedolično ponašati. Što se tiče kontrolora, ja sam mogla čak na društvenim mrežama da vidim da su ljudi iz Stranke slobode i pravde pozivali na društvenim mrežama ljude da im se jave, koji će biti kontrolori ispred Stranke slobode i pravde. Neverovatno mi je da ljudi imaju obraza i da, ne znam kako da vam kažem, da imaju obraza da se jave i da uđu u izbornu trku, a da pritom nemaju dovoljnu stranačku infrastrukturu ni da program, imaju kontrolore. Da. Mislim, osim što nemaju nikakav program i osim što se njihov program zasniva isključivo na iznošenju laži, na plasiranju dezinformacija o Aleksandru Vučiću i njegovoj porodici, što je potpuno neprimereno u nekoj
normalnoj, najnormalnijoj političkoj borbi i predizbornoj kampanji. Oni, dakle, osim što nemaju program, nemaju nikakvu stranačku infrastrukturu i oni koriste predizbornu kampanju da bi išli od grada do grada i pričali protiv Aleksandra Vučića. Mislim da im je izborna kampanja besmislena i da na taj način ništa neće moći da postignu 3. aprila. Svakako ćemo vidjeti šta će se dešavati na sam dan izbora. Ono što moram isto da vas pitam za kraj jeste i to da evo danas su stigli vrlo grubi tonovi iz Prištine gde se traži od Beograda da prizna nezavisno Kosovo. Inače, suprotno, dakle, na ultimativna poruka, neće biti održan izbor i 3. aprila. E sada, naravno, čeka se odgovor da vidimo zvaničnog Beograda, ali prosto evo da prokomentarišemo u tom nekom međuvremenu da li je ovo u stvari početak nekih većih incidenta. Pa znate šta da vam kažem, niko se nije nadao da će Srbija biti ovoliko jaka. Mi smo od Srbije napravili jednu jaku državu, nezavisnu državu, samostalnu državu u kojoj neće odluke donositi kao do 2012. godine, što je bio slučaj ni strani ambasadori, ni bilo koja druga strana zemlja. Odluke u Srbiji donose građani Srbije. Građani Srbije će doneti odluku na izborima kome će dati legitimitet, dali su legitimitet predsedniku Aleksandru Vučiću. I mogu da vam kažem da ova zemlja nikada nije imala takvog državnika kakav je Aleksandar Vučić. On je za ciljeve za našu zemlju zacrtao mir i stabilnost i nismo mi slučajno uzeli za našu predsedničku kampanju slogan mir, stabilnost, Vučić. To nije ni slučajno, a nije ni, naravno, ni beznačajno. Tako da, ono što ja mogu da vam kažem jeste da je Aleksandar Vučić uvek stavljao interese građana Srbije i države Srbije pre bilo kojih drugih interesa. I mnogo puta je pokazao da je stavljao interese države pre interese stranke, iako je on predsednik Srpske napredne stranke. U tom smislu mislim da će se on potruditi i da dovede u red sve što bi trebalo da se dovede u red i da ti odnosi na kraju krajeva da, u petak su najavljeni mirni protesti. Pretpostavljam da će to biti do tada već rešeno i da neće biti nekih većih incidenata. Evo za kraj jedna poruka biračima, pošto smo već stigli evo do kraja. Poruka biračima za 3. april je svakako poziv da daju podršku Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci i da nam na taj način daju legitimitet da svi zajedno radimo na rešavanju problema, ali da svi zajedno nastavimo da radimo na razvoju Srbije, jer verujem da svi želimo da živimo u jednoj pristojnoj zemlji, u razvijenoj i modernoj Srbiji, koja već sada može da stane rame uz rame sa mnogim evropskim zemljama, ali poruka za birače je da nam daju legitimitet da Srbija nastavi da ide napred u svim oblastima. Hvala puno što ste bili moji gosti. Vidimo se naravno nakon izbora. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Prijatno večer.